Ispečete. Ja sam... Možeš da otvedeš sami. Nemoj da otvedeš. Ali neću. Kokice! E, druga su već gotove. Ja, sve do puti ne nisu. A? Sve do puti ne nisu gotove. Da. Ne, neko, ti trebaš mi. A to mi, to ti treba. Pa da brižu sve te sudoviće. A jabuke? Jabuke su dobre. Opet ću se ja. Čuska to. Opet ću ja. Opet se opet lakanje otvoriti. Opet mi. Vruće, vruće.